Ćao Sandra, ja sam Dušan Vuković iz malog sela Novi Žednik i pozivam te da budeš moja pratitelja na maturskoj večeri 15. juna 2016. Ali to nije sve. Ovo sam uzeo od dede, ali obećavam da ću do mature da kupim svoje odelo. Svi misle da je Kolumbo postigao veliko otkriće sa njegovom Amerikom. Ali ne ja. Za mene je otkrivanje Afrike bilo mnogo značajnije. I posle tebe, Sandra, geografija mi više nikad nije bila ista. Neki će misliti da sam zbog ovoga lud. Ali realno, ako ne pokušaš, nećeš ni uspjeti. Od svih krvina na tvom telu, najlepši mi je tvoj osmeh. Vidi, imamo toliko toga zajedničkog. Ti voliš da plešeš, ja volim da plešem. Ti udišeš kiseonik, ja udišem kiseonik. Ti snimaš spotove, ja gledam spotove. Moglo bi se reći da smo stvoreni jedno za drugo. Sandra, da se ne lažemo, ja nemam devojku. I kako se matura približava, neki bi mislili da je to problem. Ali kao što vidiš, ja sam optimista. I dalje gledam RTS tražeći novu seriju. Izvini Sandra, morat ću da te razočaram. Na maturi neće biti crnog vina, jer suviše sam mlad da ti izdržavam sina. Stvarno bi mi mnogo značilo kada bi došla. Tako da li želiš biti moja pratilja na maturskoj večeri?